Podrazumeva ne samo pozorišnu predstavu koja menja publiku i koja senzibiliše publiku ne samo na temu autizma, nego na razne druge teme, zato što predstava se bavi raznim temama. U svakom slučaju, posle predstave izađete promenjeni, nikako kao ista osoba. To su prosto naše iskustva. Iza predstavu uvijek imate interaktivnu tribinu na kojoj može da se učestvuje i vrlo je lijep odziv. Ljudi postavljaju ne samo pitanje, nego prosto i dele neke svoje utiske. I to je neki naš doprinos inkluziju. Zapravo smatramo da je inkluzija na nama, da smo mi ti koji treba da se promenimo i onda su sve te promene nekako lakše i ta prihvatanja lakše. Znači, ne treba da očekujemo od osoba koje su različite da se priklone nama, nego da mi budemo dovoljno otvorenog srca da se otvorimo prema drugim ljudima i prema svakom vidu različitosti. Nama je ovo vrlo značajno i kao glumcima i ovo je vrlo zahtevna predstava. Ovo je predstava koju publika jako voli. I to imamo ne samo kao na tribini kao neki odgovor, nego ja posle dobijem i poruke i mailove i ne samo od roditelja sa autizmom, nego od širokih masa. I ljudi imaju predrasude na komediju, bit će mi lakše, ali ukoliko vi posle predstave popijete kaficu i zaboravite za 5 minuta, to pozorište nije imalo nekog naročitog smisla, a ukoliko vas predstava promeni na bilo koji način, potera na neko razmišljanje, na bilo kakvu vrstu akcije, to je onda što umetnost treba da radi, da menja.